treću rundu je bilo sve ili ništa, ili da, ili da, da napadam do kraja ili, ili on da se predam. Naravno, predaj nikad nije opcija. Išli smo do kraja, hteli smo da, da ga prekinemo, nažalost opet je bežao svo vreme. Dobio je javnu na kraj što, što i treba i pre toga da dobije. Dobio je on javnu za, za držanje, ali već je bilo sve kasno. Dobro, sudije u ringu je bilo lako da mu sad da u trećoj javnoj opomenu, jer on znao kako se kreću bodovi. Pa da. I treću rundu su bodovali na isti način. Pa sve isto, svi su, da kažem, mislim, neću ništa da pričam što se tiče suđenja. Verovatno, svi su znali bodove i bilo je isplanirano to i tako. Ne možemo da se borimo protiv toga, naše je samo da boksujemo i dodamo sve od sebe. Da, ajmo sad za kraj onako generalnu analizu. Prvi meč si odboksovao veoma dobro, sigurno. Ja te dugo nisam gledao, Boga mi, izgledao si baš onako kao jak bokser, favorit koji zna šta hoće na ringu. Kakve konkurencije imao si? Nekoliko veoma jak, Bugarin je dobar, ajde ovaj Hrvat takav kakav je. Konkurencija je bila veoma jaka u, u tvojoj kategoriji. Jeste, ali da kažem, na ovom takmičenju nikad, nikad nisam posetio toliko samopouzdanje kao sad. Bio sam 100% siguran da ću da uzmem medalju, bio sam 100% siguran da mogu da napravim neki rezultat i nikad, nikad nisam imao tu samouverenost pre svake borbe. U prvom meču isto 100% sam bio siguran da ću da pobedim i išao sam na to. To se i desilo. U drugom meču isto tako. Ni, ni u jednom trenutku nisam posumnjao šta ako izgubim, 100% sam bio siguran da ću da pobedim, ali eto, nažalost.